I'm in love with the coco. I got it for the Lolo. Ćao ljudi, danas igramo Minecraft. I vidio sam na YouTube da je Serbian izbacio novi video, neki trik, pa da vidim da je to, da li meni to radi. Dobro, uzmem ovo. I vidio sam da treba čak ovamo. Ala ga. Rekao je da treba mnogo daleko. Ne baš mnogo. Eto, dovoljno je ovo. Samo da tražim stepenice. I da, izvinite što nije bilo toliko, nije bilo klipova, pošto mi nije htjelo nešto da mi radi zvuk, pa sam to jedva namestio. Dobro. Eto. Sada ovako. Napravit ću ja ovako nešto. Da ne padne. Chest. I ovdje ovako. Tako. I ajde da probamo da i to radi. Znači on je spawnovao nekoliko ili mnogo kokoši. Lag. To će nam, stavit ću nam mnogo. Ajde, dosta. Znači... fuck. Daj, ajde. Ajde, šta mi lagaš? Šta mi laga? Jebote, ajde. Ajde. Popnut ću se. Ali mi laga, ljudi. Chicken. What the fuck? Pa ajde da počnemo da vidimo da je to radi. Fuck. What the fuck?
Evo ih. Wow. To je kao neki balon. Wow. Ajde. What the fuck? Oh. What the fuck? Eto, to bilo to za ovu epizodu i da, ovo stvarno radi. Jeee. Ova laga, eto, to bi bilo to za ovu epizodu. Hvala što ste gledali, čao.